To je stala. Da. A u svega samo ćemo da produžimo dalje. Pa recimo, da. Sada dobro obratite pažnju, neverovatna jedna priča koja će, verujem, biti vrlo, vrlo, vrlo inspirativna, ne samo zanimljiva za mnoge, jer je Ivana Đurović, koja je po struci dijetetičar. Tako je. Ipak, i pored toga što si to po profesiji, uspela da doguraš do koliko kilograma? Skoro 105. Do 105 kilograma u određenom periodu, to je bilo pre koliko godina? To je bio juli 2021. godine. Tad sam imala toliko. Tad si imala toliko kilograma. Evo je sada glavom i bradom sa 40 manje. Tako je. Tako je. I sada ćete čuti... Da, da. Kako to da neko ko je stručnjak baš za ishranu na kraju uspe da se ugoji, koliko nije samo sve tako lako kao što mi zamišljamo i koliko bi trebalo da imamo više razumevanja za sebe i poznavanja sebe, naročito kada je u pitanju emocionalno prejedanje. Je li tako, Ivana? Ovo si ti u tom periodu? Tako je. To je neki april-maj otprilike. Da, 2021. Ne bih ti rekla uopšte da si ti. Jesam, stvarno. Da, pritom ne samo što izgledaš veće, nego što izgledaš i starije ovde. Da, da. Izgledam potpuno izobličeno kad pogledam, da. Da, ali to jesam ja. To jesi ti, da. Bila. Bila, da. Sada je pola tebe ostalo ovde. Kako je došlo, hoćemo li od početka da krenemo u stvari? Jer nisi se ti ugojila preko noći, nije to tek tako se desilo. Završila si upravo, šta si tačno završila, pa si po profesiji dijetetičar? Završila sam visoku strukovnu školu u Zemunu za smer dijetetičar nutricionista. Pa sam se onda nešto jedno vreme usavršavala u Švedskoj na UMEA univerzitetu i oni imaju svoj odsek za dijetetiku. Znači, to je baš dijetetika, nauka o ishrani, koja pokriva i nutricionizam, i tehnologiju, i biohemiju, anatomiju. Znači, to je onako jedna sinergija između mnogih nauka fundamentalnih i primenjenih, tako da hoću da kažem, to sam eto završila i desilo se to da smo u jednom trenutku saznali porodično da moj brat ima multiple sklerozu i tako je krenuo taj neki sunovrat, moj emocionalni i neko moje utaživanje te neke unutrašnje tuge hranom. Pa znate, ono, krene kilogram, dva, pet, pa skinuću. Međutim, što više jedeš, to si više gladan. Sve si više gladan šećera, slatkog, slatkiša, pa čipsa, pa redom. I onda se prosto uđe u taj neki začarani krug. Em si gladan, em si nesrećan i ne znaš ni šta ćeš da radiš sa sobom. Pa se onda tata razboleo, pa je došla korona. Pa smo bili zatvoreni i nekako sve je išlo jedno na drugo, jedno na drugo i sunovrat definitivni je bio kada je tata preminuo i kad sam ja shvatila da em je brat bolestan, em nema više tate i ostado smo mi otprilike sami, on takav kakav je i onda sam se tek... Projala, u stvari, da. Htjela si da nadomestiš i nadoknadiš sve te emotivne praznine i svu tu bol, u stvari duševnu na neki način. I stalno sam jela, i stalno sam kuvala, i stalno sam bila gladna, i još jedan sloj sala, još jedan, i bez obzira na moje znanje, prosto da. E, ovo je bukvalno nedelju dana pre nego što ću da se vratim ka sebi. Ovde već imam 105 kilograma, da. Da. To je jun 2021. Da. Pre toga si se lečila od steriliteta ili je to bila neka faza koja je teška u stvari za podneti? To nije tek tako kao... Pa nije, naravno da ne, ali tu sam imala podršku supruga pa mi je bilo znatno lakše. Znala sam da će to u nekom trenutku da se desi. Da bude u redu. Jeste, da bude u redu, ali me je definitivno onako... emocionalno uzdrmala i životno uzdrmala bolest moga brata. Deca su tu, je li tako? Jedno dete, ćerka. Koliko je? Sad će 17 godina. 17 godina. Je li ti i ona u trenutku te odluke i tog prelomnog trenutka bila negde pokretač i motiv da ti moraš da promeniš način života? Da, da, zbog nje sam to i uradila. Mislim, zbog nje. Da me ne razumeš pogrešno, uradila sam to pre svega zbog sebe, ali... Ne razumete mi najmanje pogrešno, vrlo tako. Ali sam najprej to uradila, em sam je čekala, em sad kao da moje dete ostane mlada, bez mame i bez podrške, ima ona tatu, hvala Bogu, ali ipak mislim mama je mama u tim nekim godinicama za žensko dete, a i za muško.
Tako da ona me je tu baš podržala i tu ima jedna simpatična priča. Mislim da sam to i na više puta rekla i prijateljima. Mi smo se vraćali sa plaže, peli smo se u stepenice, to u Herceg Novom, već znate kako je onako sve. Da, tamo je sve u stepenicama. I negdje na pola puta je meni srce krenulo da preskače i ja sam mislila da ću da doživim infarkt i da ću da umrem. U stvari, moje srce je bilo pritisnuto tom količinom sala. Prosto je krenulo ubrzano da radi i to je bio kraj. Znači, to je bio 1. ili 2. juli 2021. i ja sam sutradan već nešto se desilo u mojoj glavi. Ti si tog trenutka osjećala da to može biti stvarno tvoj kraj? Moj kraj, apsolutno. Vidjela si kako to izgleda ako bi bilo. Da, ja sam već bila pokojna. Da, u tom trenutku. Da. Već sam bila pokojna. Baš je bilo pravo suočavanje sa onim što može da se desi. Izgleda nama takav nekad okidač potreban da bismo se osvestili. Ne bi trebalo. Ne bi trebalo, saglasna sam, da. Da, ali... Vidiš, nekad je nešto drugo jače od nas. Pa da, zato ljudi koji god da imaju problem, i to sam zaboravila da kažem, porazgovarajte sa nekim. Ja sam išla i na terapiju, prosto razgovarala sam sa svima sa kojima sam, od kojih sam mogla da čujem nešto pametno, nešto korisno. Nije mi bilo sramota da pričam o svom problemu. To je bitno. To je jako bitno, da te ne bude sramota. Nije me bila sramota. Da. Zašto bi me bila sramota? Zato što se ljudi u takvoj situaciji povuku sami u sebe i onda se osjećaju kao da su manje vredni. Ja ti sad govorim iz svog iskustva, jer ja sam nakon izbjeglišta imala 20 kg viška i znam vrlo dobro o čemu pričaš. Čitala sam, da. I to je osjećaj kada ti više nisi onaj koji si bio. Nemaš više to samopouzdanje, iako jesi, ali ti ne osjećaš, nemaš to samopouzdanje, nemaš više, i onda se stidiš, i onda ti je glupo, i onda nemaš hrabrosti da kažeš nekom drugom i da ti treba pomoć, a ni sam ne znaš da li ti treba pomoć. To je takav jedan grozan začarani krug u stvari. Pa jeste, ali nije da ja nisam izgubila samopouzdanje, ali nekako sam u nekom malom mozgu, kutu svog mozgića imala neku svest o tome da to nisam ja, da se nešto dogodilo i da bi ja zapravo trebalo da se vratim sebi. Staroj. Staroj sebi, dok još imam sebe, da se vratim sebi. Jeste, jeste. Dobro, i onda kada se desilo to sa stepenicom, a jedno se desilo da ti u prodavnici... Da. Da su me pitali da li sam trudna. U stvari, pustili su me u prodavnici jer su mislili da sam u drugom stanju i onda je meni već krenulo da mi se tako pale lampičice po glavi, za Boga, možda nešto ipak nije u redu. I eto, tako. Ima tu puno tužnih i smešnih situacija. Da, sada smešnih, ali sada tužnih. Da, tada tužnih, da. Pa nisam imala šta da obučem. Stalno sam bila neispavana. Ili sam stalno bila umorna. Bolela me glava, bila sam bolesna. Bolela me svaki zglob, jer sam bila pregojazna. A to je moglo da ide još... Znači, 105 kg je onako... drugi stepen gojaznosti, a može to još. I sad da mi nije se to dogodilo i da me nije ni ćerka zamolila, ajde mama malo ipak. Mogla li misliš da ode i dalje? Mogla sam. Da ide još. Ovo je nešto neposredno posle tatine smrti, to je januar 2021. Tu imam već nekih 97-98 kg. Tu si već malo... Ne, hronološki pričam. A hronološki prije nego što došlo do 105? Da. Evo koliko izgledam zdravo. Mislim, ja sam stvarno očajno se osjećala. Vidite se na licu da si tužna. Da, tužna sam bila, baš sam bila tužna. Kod mene je to bilo... Prvo je krenulo tako što sam od nemanja vremena počela da nemam vremena ni da kuvam. Pa sam počela da jedem takozvanu brzu hranu, pa je pogačica, kiflica, pa ovo, pa ono. Slatkiš i sva ona konditorski keksovi, čokolade, sladoled i ostalo. Kako je to u stvari emocionalno izgledalo? Moram sada odmah da pojedem nešto. Nešto me svrbi u mozgu ako ne pojedem nešto. Onda krenem da se tresem jer insulin se luči previše. Onda naravno može da dođe do pada šećera. Mislim, to vam je onako i fiziološki i biohemijski gledano jedan onako vrzino kolo gdje vi morate u nekom trenutku da prekinete
i da proživite malte neabstinencijsku krizu. Ja ne znam kako to izgleda kod ljudi koji su na nekim... Skidanju droge i svega toga, ali verovatno vrlo slično. Čitala sam baš o tome da skidanje sa šećera može da bude dramatično. Mislim, sa šećera. Šećer nije loš. Naravno, sa velike količine. Sa velike količine nezdrave hrane, neadekvatne hrane, neadekvatnog ritma ishrane, može da bude veoma, veoma dramatično. I morate biti hrabri. I morate imati podršku. I podršku i istrajni i znati da, prvo, nisi jedini koji će to da prođe i može da se prođe. Nije lako, ali šta je u životu lako ako hoćeš neki uspjeh? Pročitala sam nešto zanimljivo, da treba da nađemo naše teško, pa kao lako je razvesti se, ali je, u stvari, teško je razvesti se, a teško je i održati brak. Pa teško je biti fit, a teško je i ostati gojazan. Pa kao da mi biramo naše teško, to jest naše lako. Pa bolje da izaberemo da nam jedno vreme bude teško, da bismo bili zdravi i živi, pre svega sebi, onda porodici. Mislim, život generalno može da bude veoma lep ako se ga tako organizujete. Ali ako se potrudimo, neće biti lep samo od sebe. Neće biti lep samo od sebe. Od tog lepog treba stići. Sve si u pravu što si rekao. Sviđa mi se ta izraka. Baš mi se to neko, mislim, pametnije od mene napisao. Kud sam morala i razvoditi i težinu i sve da prođem, ali da. Ne, ne kažem da ne treba nekad, ali prosto samo birajte šta je vama teško, šta je vama lako. Ali si u pravu. To je jako teško, jedno i drugo. Ali ima smisla na kraju kad prođeš. I moja Zava ima jednu isto lepu izreku. Neće svemir sve sam, moraš i ti malo. Isto nečija izreka, da. On će pomoći kad se ti malo aktiviraš. Meni je bilo lakše što sam ja znala gde sam grešila i šta da uradim. Ima puno ljudi koji su u sličnom problemu kao ja, a nemaju kome da se obrate. Tako je. E sada, mi smo naveli ovde neke vrlo onako eksplicitne i stvarno teške životne situacije. Tvoje suočavanje sa bratovljevom bolešću, sa smrću svog tate, to je sve zaista jako teško. E sada, postoje neke situacije koje možda nisu toliko u tom trenutku stresne, ali opet čoveka poremete i izmeste iz teže. Na kraju kraja možeš biti nezadovoljan ako si promašio život poslovno. To nije na izgled, kao nije ti se desilo nešto trenutno strašno, ali negde si možda promašio profesiju, možda si promašio prijatelja, možda si ti neko izneverio. Znaš, ne mora biti toliko radikalno i veliko da bi ti bio nezadovoljan i da bi te dovelo do emotivnog prijatelja. Svako ima nešto što ga remeti. I težina je verovatno različita od čoveka do čoveka. Dakle, htjela bih samo da ljudi budu svesni ovoga što pričaš, da može da se desi većini ljudi zapravo. Tako je. I ono malo pre što si pomenula. Prosto ima i deca koje nemaju u porodici adekvatan primer. Kod nas, u našoj zemlji, a i na Balkanu, se nekako smatra da je debeljuškasto dete zapravo zdravo dete. A ja radim u vrtiću i imam uvid u to koliko su nam deca zapravo gojazna i koliko se deca tog nekog preškolskog, školskog uzrasta ne hrane adekvatno. Mislim, sad to ide ono. Brzina, vremena, dva posla, nemanje vremena, malte ne, ni za šta, pa ni za to kuvanje, ali ne mora kuvanje da bude komplikovano. Ne mora, prosto malo se samo strpite za nešto, nemojte gledati seriju uveče, nego pripremite taj neki ručak za sutra, ima ručkova i za 20 minuta da mogu da se pripreme. Musaka, u rernu. U rernu, jeste, ali jeste. Čak i zdravi u rernu nego bilo da pržimo. Jeste, tako je, tako je. Da, samo treba se malo uputiti, ali bolje se uputimo oko toga nego oko nečeg drugog. E, samo bih hvala ovaj trenutak tvoje odluke kad si rekla posle ovoga što ti se desilo. Sada ću da promenim sve. Kako su išli ti prvi dani da bi ljudi znali kada se suoče s tim i kada krenu u sve to? Kako su tekli prvi dani i koliko ti vremena trebalo onda da promeniš životne navike? E sad, koliko mi je vremena trebalo? Trebalo mi je dosta vremena i da ih ustalim. Mi je trebalo duže od godinu dana. A da se prve promene vide, bilo mi je potrebno neka 3 meseca. Ali ajde, znači sad od početka da krenem. Prvo što sam uradila je da sam počela da jedem samo 3 obroka dnevno. A do tada je bilo? Ceo dan, svaki dan. Da, kad god ti nešto odmah. E, samo još jedna digresija, izvinjavam se. Mnogi ljudi ne misle da im je kafa sa mlekom i sa šećerom obrok. A jeste. Jer insulin radi. Pa ne misle da je voće uveče problematično. Zapravo jeste. Pa neće onaj kolačić da mi smeta. A hoće. Znači, prvo 2 do 3 obroka
ajde tri, da ne budem baš radikalna. Pa sam onda uvela neki sistem autofagije. Trudila sam se da mi od poslednjeg obroka uveče do sledećeg obroka prođe barem 12 sati, da to jel bude večera, da mi malo se metabolizam smiri, da mi se jetra odmori, da mi se pankreas umiri, da mi želudac malo dođe k sebi. Da, da, da ne mora stalno da radi. Da. Znači, prvo sam se uobročila kao beba. Da. Ovi, znaš kako krene sa bebom. Absolutno, prvo da je uobročiš. E, onda sam izbacila sve te neke slatkiše, nepotrebne. Voće sam jela samo pre podne dok mi je još organizam sveži oran za varenje i za dan koji me čeka. Trudila sam se da ne jedem hleb mnogo i ako ga jedem, da jedem neki integralni hleb od raznoraznih žitarica. Znači nisam jela ono kifle, pitice i ostalo. I jela sam kao naše bake, što su nekad jele. Znači doručak, ručak, večerica i to mi je to. Ništa kafa sa mlekcetom, sa keksićima popodne. Baš sam onako bila striktna. U stvari to nije striktno. To je u stvari normalno. To je normalno, da. Eto, to sam radila i za tri meseca sam već krenula da izbacujem taj višak vode koji je bio vezan. Onda i masnoća polako počela da odlazi. I to je bilo to. I koliko si se ta tri meseca smršala? Nekih možda 6 do 7 kilograma. Sad i ne mogu tačno da se setim, ne zamiri, ali je to bila vidljiva promjena. Vidljiva. Jer ja, em što sam bila gojazna i puna sala, ja sam bila i otečena od vezane vode. I stvarno sam izgledala kao da sam smršala 20 kilograma, a niš, samo sam 7. Da. Ali čiste masnoće. Da. I ništa, onda sam samo nastavila. Jesi li imala krize? Jesi li posustajala nekada? Nisam, to me svi pitaju. Nisam stvarno. U stvari, jesam jednu, ali ne neku sad drastičnu. Bile su divne one breskve, neke avgustovske. Ja sam pojela 2 komada i tako me je onako uhvatila vrtoglavica, jer nisam ni navikla, 3 meseca ništa nisam jela, 2-3 već koliko je bilo. Nisam imala krize. Ja nisam bila ni nešto naročito gladna. Znači, jela sam kako treba. Zato što si ti znala, zato što si stručnjak za to, kako treba da se hraniš od starta. Pa, recimo, da. Bitno, da. Ali zato kažem, ovo su neki, kako bih rekla, sad ovo možda zvuči suvoparno, ono kao jedite tri obroka, ali mora malo da se razmišlja o tome. Ja, na primjer, kada ljudima pomažem, ja im kažem, molim vas, zapišite mi 3 dana samo šta ste sve danas pojeli i popili. Onda kad krenemo da analiziramo, pa vidi i ovo, a više ovo sam zaboravila ili zaboravio, jer ljudi prosto nemaju osjećaj kada jedu šta, i kada piju šta to stvarno, malo ovo, malo ono, a kad bismo to sve stavili na papir, to ne da nije malo. Mislim, nismo svi blagoslovljeni genetikom, ima ljudi, pretpostavljam da si ti takva. Nažalost, ne. Upravo kontra, ceo život moram da vodim računa. I imam drugaricu koja, mislim, izvini na izraz, uvola može da pojede i ništa. I zavidim jako tu. Ali nisam, nažalost. I hoću da kažem da sam ja nekako u tom mom menjanju navika zapravo shvatila šta je hedonizam kao takav. Jedem malo, ali jedem dobro. I uživaš u svakom tom zalogaju. I uživam, tako je. Tako da je meni svaki doručak, trudim se da sednem za sto. Da se smirim sama sa sobom, da žvaćem kako treba. To isto važi za ručak, isto važi za večeru. Ako ne stignem, Bože moj, sutra ću ili ću preko sutra. Ali gledam da jedem u miru i dan danas. I kod nas se zna kod Đurovića nedeljom ručak. Onaj pravi nedeljni. Da, nedeljno sedimo za stolom i to je to. Kao što je nekada bilo. Kao što je nekada bilo. I kako se sad osjećaš nakon svega? Jesi li ponosna na sebe? Kako da ne? Više sam ponosna što nisam vratila ni gram, a jedem sad sve, mislim, jedem normalno, jedem sve, ja se ničeg ne lišavam, bukvalno ničeg. I baš ti hvala što si ovako hrabro sve ispričala, sve u javnosti. Hvala tebi što si me pozvala. Jer verujem da će ovo zaista značiti mnogim ženama, bogam i muškarcima. Jeste, i muškarcima. Žene su otvorenije, znaš, da kažu šta ih muči, a muškarci to smatraju da je sramota. Ništa nije sramota. Ništa. Sramota je samo da se ne ustane kad padneš. Bravo, ovo je najbolja poruka za kraj. Hvala. Da uvek možemo da ustanemo kada padnemo i da evo, od jedne tužne osobe postane jedna beskreno simpatična,
i zadovoljna osoba. Hvala. U sve to prolazi nešto. Hvala. Hvala ti vama. Hvala.